Od početka ove školske godine počeo je da se realizuje program uz malu pomoć prijatelja. Na početku školske godine su sve obrazovne ustanove učesnice projekta iskazale potrebu za nameštajem koji im je neophodan. U toku ove nedelje rađena je njegova preraspodela u 10 osnovnih pančevačkih škola u vrednosti od po 500 eura. A takođe su dobili didaktički materijal u istoj vrednosti. Ostaje još podela IT opreme, tender je još uvek u toku i nadamo se da će uskoro biti završen. Što se tiče nameštaja, u 10 osnovnih škola stigle su klupe, stolice, stalci za karte, fotelje za decu, ugaone garniture, klupe za dvorište, tako da sve ono što su tražili prosto pedagoški asistenti, nastavnici i deca. A od didaktičkog materijala je stigao stvarno jedan divan spektar enciklopedija, knjiga, udžbenika, matematičkih setova, čak i nekih igrica. Ljiljana Lazarević, učiteljica u školi Bratstvo jedinstvo, govorila je o planovima kada je u pitanju projekat uz malu pomoć prijatelja. Mi smo projektom predvideli i nabavku opreme za učenike koji su uključeni, njih je 8. Učenici su to viših razreda i oni imaju pedagoške asistente. Planirana je znači nabavka nameštaja koja je upravo juče i stigla. Napomenula bih još da će škola konkurisati i na pokrajinskom konkursu, a vezanje i možda i nastavak ove saradnje koju imamo sa našom opštinom, a odnosi se na podršku inkluzije i dalje za implementaciju učenika koji su u Osipanju. Dom za decu Spomenak je takođe dobio nameštaj, a oni su ujedno i partneri u projektu.